I velik pozdrav ljudi, ja sam Milan i u današnjem videu igramo FIFA Mobile. Inače ljudi, ovo je moj prvi account FIFA Mobile od kad je počela igra. Ovo je moj prvi account i onda sam igrao neke druge accounte i to je to, ali onaj account ja sam ga izbrisao i skinuo neki drugi, imao sam 82 over. I to mi je bilo dosadilo i gledao sam malo na YouTube-u kako da vratim account i uspio sam da vratim ovaj. Sreće pa na njemu imamo coinsa da otvorimo ove nove pekove i stigo je novi update, ovaj event, koga nije loš, dobar je. A prvo ćemo odigrati malo vesat meča. Sa mnom je moj brat Mihajlo. Ćao. Sad ćemo samo da nas očita. Inače ljudi, ja sam taj account vratio i dobio sam Benzemu 83. A to sam bio neki Pro 1, ja mislim. 2. I onda se završilo Pro 1. Počnemo da igramo. Jedan Rainbow Flick i šut gol. 1-0. Inače ovdje igrao sam protiv par ljudi i oni daju autogolove. Nemam pojma zašto. What the fuck? Nemam pojma. I oni daju samo prosto sebi autogolove. Imam slobodnjak. Lagano. Vidi da mi gol. Joj, kakav gol. Zato što su jako mali over, pa zato verovatno. Sve su tako 80. Ili manje. Da. Evo 5-1. Pobedili smo. $9.600 ovih fanova. Da uzmem još jedan, a? Možeš uzeti još jedan. Evo, još jedan meč ćemo da uzmemo. Over nam je 82. Neće biti tako teško. Ja ću odigrati ljudi 0-0 je za sad, 1, fuck nije, 1-0 za mene. Nemoj psovati. Dobro, ćutiti. To je to, vodimo 2-0. Mihajlo, smiri se.
Pišite u komentarima da li da snimam s njim ili da ne snimam. Vodim 3-1. Šut, ništa. Evo, 3-1 i dalje. Da li će biti 4-1, 4-1. I da li će biti 5-1. Lagano. 5-1, 5-2 u stvari. I ja sam omašio gol. Great chance, ne treba nam. Evo sad ćemo da otvorimo i te pekove. Ja sam već 2 otvorio. Dobio sam 80 nekog igrača, ne znam nije. Evo, jedan za 500.000. Taj treći pek. Evo ljudi, otvaramo taj pek. Da vidimo šta ćemo da dobijemo. 16 ovih Sensile poena. Opa, 83 igrača. Bunoza, izvinjavam se. Da vidim i njega. Centralni back, skill boost. Može ti ide na level 5. Pa okej, igrač. Dobar je bio pek. Da vidimo gdje se nalazi taj naš igrač koga sam dobio. 83 je, da. Samo da vidim gdje je. Centralni back. A, evo ga. Jel to on? Samo da vidim dole malo. Jeste, to je on. Pa i nije neki baš loš. Realno moglo je biti nešto još gore. Snimam. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se nadam se da ste uživali. Ako jeste, subscribeujte se na moj kanal, ostavite like i komentar i dobit ćete pozdrav u sljedećem videu. Kanali koje želim da reklamiram su Steva Ribar i Srpski četnik. I ovom prilikom bih želeo da čestitam rođendan mom bratu iz Crne Gore, Stefanu Lazareviću. Stefane, srećan ti rođendan. I to bi bilo to od ovog klipa. Pozdrav!